Atrakcija na Šumaričkom jezeru je realistična maketa dinosaurusa. Postavljena iznad plaže na jezeru, maketa je visine 2,4 metara i dužine oko 4. Pomera glavu i prednje noge, ispušta potpuno autentične zvuke. Očekuje se da će dinosaurus privući najviše posetilaca u Avantura park. Traži se i ime za dinosaurusa, a najkreativnije ideje očekuju pokloni. Mališani se raduju najviše. Tamo gore se zove Parasaurolophus i on je biljojed. Ima kreštu i živi u krdima. A kada su oni živeli, odavno? Da, izumrli su pre 66 miliona godina. Bili smo prošle godine u Avantura parku, igrali smo se, ne znam da bi ga baš ostavio, nismo probali zato što je još uvijek mali. Ali sviđa nam se ovako kao porodično da budemo. Ovako, bezbedan je, igrali smo se. Za dinosaurusa, ne znamo kako se zove, ali nam se sviđa i lepo što su to postavili za decu. Najviše mi se sviđa kad prelazimo one lijane. A šta ćeš ove godine da koristiš? Hoćeš na nešto drugo možda da se pohneš da? Pa na ovo gore ću. A jel ti se sviđa ovaj novi dinosaurus? Da. Kako misliš da bi on možda trebao da se zove? Jace. Ide mi se Avantura park i mislim da će da dinosaurus dovede mnogo deca ovde da dođu. I ja nisam još probala Avantura park, ali mislim da malo se bojim zbog one visine, ali mislim da je dobar. Dinosaurus mislim da je samo još jedan plus i još jedna atrakcija i s obzirom da proširuju Avantura park, mislim da će to biti super, da kažemo, igračka za decu i naročito za roditelje koji mogu da ih ostave tamo sat vremena i da na miru uživaju u čarima ovog jezera. Avantura park je proširen i postavljene su dodatne prepreke. Za mališane je napravljeno 5 novih niskih prepreka od 1,5 metara. Gradska turistička organizacija dobila je sredstva od sektora za turizam, Ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikacije u iznosu od 7 miliona dinara, dok je lokalna samouprava obezbedila još 1,4 miliona dinara za realizaciju projekta druga faza izgradnje Avantura parka.